i od strane porodice i sa njegove strane. Ali opet kažem, ako ona osjeća i ako ona voli, ako ona želi da oprosti to, ja nemam ništa protiv, to je njen život i to je njen put. Ali mislim da nije u redu sa njegove strane, sa njene porodične strane. Ja ne znam šta oni vide toliko loše u Teodori i šta toliko njima to bode oči, kad toliko su protiv nje. Znači, mi sada ne možemo ništa da promenimo dok smo ovde. Ja sam to njima rekla. Kad budu izašli, kad budu bili sami, kad se on bude susreo sa tom svojom porodicom, neka odluče kako je. U ovoj priči, veruj mi dušice, u ovoj priči ja sam tela, baš iz nekih drugih razloga sam ušla ovde da vidim šta je to toliko sporno i zašto dolazi to toliki svađa. Ako budu raskinuli, ja znam da će on biti u mnogo težoj poziciji nego što je Teodora i da je Teodora mnogo jača ovde od njega. Znači, ja bih zamolila njegovu majku i njegovog ujaka da u sledećem pozivu, kada bude bio, da podrže svoje dete, jer njihovo dete više pati od Teodore kad se razdvoje. Znači, radi neke nepromišljene stvari, tu smo videli da se sad kaje što je prišao Ani, što je pričao sa njom, što je to radio iz inata. Znači, inat je veoma gadna stvar kod čoveka. Izvini, Goto, nisi baš niti podržala kad si pozvala, kad je bio poziv, niti baš nisi podržala Teodoru u tome. Slušaj, ja i nisam stvari... Znači, on je sad video, znači ja idem, ja sam mnogo zajebana žena kad idemo do te granice. Znači, mogu da budem bolja od anđela, a mogu da budem i gora od đavola. Znači, ja znam svoju manu i vrlinu. Znači, nekad pokušavam toliko da zatvorim onu lošu stranu, da ne bi izašla na videlo. Baš izdihla, a spremna sam i mnogo, mnogo da oprostim. Ja praštam njemu. Ja opet kažem večeras, bez obzira šta je bilo sa Anom, on to radi iz inata, jedan put, drugi put, treći put. Njegova porodica njega podržava što se tiče Ane i kaže da je ona idealna prilika za njega. Ja mu sam rekla, ako on misli da treba da bude sa Anom pre neko veče, neka bude sa njom.